Sa nama ovog jutra Verica Ilić, istoričar umetnosti. Ona je već bila naš gost. Dobro jutro, dobro mi došli. Srećan praznik i hvala vam što ste baš na ovaj dan izabrali da budete moj gost. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i svima srećan Uskrs i Hristos Vaskrese. Kažite mi, šta za vas predstavlja današnji praznik? Mnogi običaji nas vežu za današnji dan. Kako ga vi u vašem domu provodite? Mislim da to opšte poznato, naša tradicija i običaji nalažu da je to, zna se da je to veliki praznik hrišćanski, da spada u jako važne, značajne praznike i da se tada najpre farbaju jaja, veliki petak, zatim... Šta, znamo da nekako uvek se crvena boja je prosto simbol. Šta, evo, vi se bavite slikarstvom, šta za vas predstavlja crvena boja? Pošto je to najradosniji hrišćanski praznik, crvena boja je upravo i simbol ponovnog rođenja i vaskrsenja Hrista. Tako da je to i simbol proleća, novog života, a i same pobede života nad smrću. Pošto se vi bavite slikarstvom, koje generalno boje koristite? Da li je to upravo crvena boja ili... Da, može da se kaže da je meni... Evo i danas ste obučeni u crveno. Pa, da, baš simbolično. Simbolično, podudarilo se. Jeste, važna mi je crvena boja, međutim, oprezno treba biti, jer je ona i jaka i osnovna boja i može da, ako se previše upotrebi i da bude i u nekom smislu prenaglašeno, može da bude i nekada i loše. Međutim, crvena boja ima i mnoge moći, regeneracije, ljubavi, to znamo svi, strasti. Pa da, crvena boja je nekako simbol sreće, ljubavi. Jeste, i pokretačke te energije. A crvena boja istovremeno i leči. Znači, kada ima ožiljaka na koži, crvena boja to može da otkloni. I kada se imaju boginje... Crvena boja takođe se preporučuje da se obavije sa tom bojom. Da se nosi, da, da. A vi se bavite i poezijom. I evo, ovog jutra predlažem da nam pročitate jednu vašu pesmu, da razbudimo naše gledaoce. Može? Pa mislim da je poezija najlepša za jutro. Pročitat ću pesmu koja se zove pesma Anđela. Volim da slikam ta krilata bića, serafima, heruvime i prestole. Anđele sa neba, što od Boga dođu, dušu uteše, srce smire i naše molitve usliše. Tajne nam znaju, vole nas i praštaju. Volim da slušam pesmu anđela, dok se život slama u borbi svetla i tame, dobrota i ljubav žive u onima koji umetnošću čuvaju i menjaju svet. Divno, baš lepa pesma za ovo rano jutro. Kako ste dobili inspiraciju za baš ovu pesmu? Kako je nastala zapravo ova pesma? Pa nekad me tako ti praznici inspirišu kada dođu i baš u to vreme praznika je i nastala. Nekad svesno poželim da napišem, a nekad se sasvim neočekivano pojave neke misli, najpre misli. Krene se od zapisivanja nekih misli tako svuda gde stignem. Posle treba pronaći sve to. To bude znači spontano. Spontano. Nastavit ćemo ovu temu.